Što se ovih ostalih tiče, oni su stabilni i ovaj čovek koji je imao povredu kičme i ovaj, ovi momci koji su imali drenažu grudnog koša. Trenutno je jedan momak otišao na snimanje i on prelazi na hirurgiju, tako da će u intenzivnim negama, znači, ostaće samo ovaj jedan momak. I on pokazuje znake oporavka za sada. O definitivnim posledicama jako je rano govoriti. Jako rano, i to ćemo videti tek kroz koji nedelju, mesec dana, dva, tri, četiri, šta će biti definitivne posledice za pojedine tek za godinu ili dve dana.